Dispečer? Nisam postao dispečer. Nisi. A šta si? Direktor stanice? Nisam. Perem lokomotive. Posao dispečera dali su nekom drugom. Šta je bilo? Striko te zajebilo, a? Nije mi on strika. Nije on tebi ništa koliko ja znam. Hajde, penj se, idemo za Beograd. Kad? Sad. Kod mene ćeš da polažeš praksu. A onda ideš na Vuču. Uzmi desnom rukom ovaj volan. Tako, okreni. Znam, to je gas. E sad, okreni skroz na lijevu stranu. Tako. E, shvataš? Svatam. Dobro. Ta tamo ručka, ta lijevo. To te kočnica, povuci je ka sebi. Mali, pa ne tako jako. Izvinite. Dobro. Hajde, daj gas. Šta se dešava? Ne znam, okrenuo sam na desno. Ideš tu pedalu, bro. Vidim. Hajde, razmišljaj malo. Niste mi ništa rekli za pedalu. Ta pedala mora svako 20 sekundi da se pritišće, ovako. Ako se ne pritišće, onda voz sam koči. To znači da je mašinovođa zaspao. Zato se ta pedala zove budnik. Budnik. Jeste učili to u školu? Učili smo, no strogo teoretski. Slušaj, ja stvarno moram da tremljem. Ako ti šta zatreba ili ako zgaziš koga, dođi pa me probudi. Čeka, Ljubo! Ajde, vozi! Čeka, Ljubo! Javi se, Ilija, javi se. Ko je sad? Ko je? Ne znam da zaustavim lokomotivu, crveni signal je upaljen. Šta priča, be, si normalan? U lokomotivi sam sam, idem 90. Crveni signal, kako da stanem? Okreni volan na levo. Crveni signal. Skroz na levo. Rampe su otvorene, Ilija. Okreni volan skroz do kraja. Budnik, jel držiš? Šta? Na dugme na podu. Držim, ne pušta. Ma pusti ga, pusti ga! Da ga pustim. Pa, povuci kočnicu!
Ne smem! Pa povuci! Trakt! Koči! Simo! Koči! Koči! O, kolege, pa kako ste? Šta je? Upeka zvijezda, a? Zlo doba. Zlo. Zlo. Jeli, kako ti je mali? Jesu mu predstavljeni prulni. Mali treba da učusne ako hoće na vuču. Ja tako? Pa ti imate šampione, ti najbolje znaš. Šta ga čeka na šinama? On mi je sve što imam. Jeli ti je kura, niza lijepa. Slušaj, mog Simu kad vidiš sljedeći put, da bežiš. Jer ti jasno? Od kad pušiš? Od kad sam s tobom pričao telefonom, počeo sam i da pijem. Znaš da je završio onaj tvoj voz? 1 kilometar daleko u šumi. Mogu da pobije silni narod. Prošao je kroz 2 otvorene rampe i stao negde tamo, sam. Izvini. Da, izvini. Tebi da je pilot dao volan u ruke, ti bi vozio avion. Magarčino jedna. Jel te boli to, Simo? Ne. Kako si mogao da iskočiš iz voza? Objasni mi to! Mogu si da udariš u banderu, da padaš po točkove, da se nabiješ na skretnicu, da od tebe ne ostane ništa! Dosta je bilo, Ilija! Smiri se! Daj, stani tu da izađemo nas dvojica, ajde. Ilija, šta ti je? Nemoj da se glupiraš. Sido, molim te. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ne preskači pragove. Ne preskačem. Ako ti voz izleti iz šina i sleti s mosta u reku, šta ćeš da radiš? Pokušat ću da spasim putnike. Nemoj da lupetaš. Pokušat ćeš da se ne udariš, da preživiš, budalo. Jasno je, majstor. Kako ide? Odlično, majstore. Si nekad potražio roditelje? Nisam. Šta će mi? Sad si veliki. Treba da ih potražiš. Gdje da ih tražim kad su mrtvi? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Šta te naučio manijak, ajde? A ništa, da je ovo gas, ovo kočnica i ovo dugme na podu da ne zaspiš. Znao sam to i ranije. A kad si znao što nisi zaustavio voz, a? Uplašio sam se. Uplašio si se. Džabe ti je znanje ako se plašiš. U lokomotivi ćeš svakog dana da se plašiš. Biću hrabar. Pokušat ću da se ne plašim. Želim da budem pravi mašinovođa, majstor. Ajde, dodaj gas, ajde. Šta mu je? Šta mu je? Mašinovođa tetkin, kilavi. Ako će bude mašinovođa, mora bude jak. Da ne gazi ljude. To što su ga ostavili u kutiji za banane, to nije ništa. I što su ga lagali. I što ga nisu voleli. I što je hteo da se ubije na pruzi. To je ništa.
Dobro, samo nemoj to nikada mu kažeš. Da li si normalan? Vratili ti kabinet, a? Psiholog Đorđević dao otkaz. Rekao da mu treba duži odmor. Uzmi to. Slušaj, kad vidiš crvenu lampicu, pritisni ovo crno dugmence. Kad vidiš žutu lampicu, onda pritisni crveno dugmence. Jesi upamtio? Nisam. Dobro, dobro. Stisni šta stigneš. Odličan si, odličan. Znaš, Sima ne želi da upozna svoje roditelje. Ko je roditelj? Kako ko je, ono što su ga ostavili u kutiji za banane ispred doma. Kako u kutiji za bananu? Tako? Nisu ga voleli, nije im trebao. Ali želi da bude mašinovođe. Želim, majstore. O, bre, dete, prepadam. Dobro, ostavi to. Sedi ovdje. Sedi. Levom rukom ovaj levi točkić vrti na desno. A ovaj desni točkić desnom rukom vrti na levo. Eto, vrti tako, vrti. Pa promeni smer. Vrti dok ti ne kažem da je dosta. Prati liniju. Prati, majstore. Dobila sam juče neku razliku, pa sam mislila da je slupam na 2 flaše kvalitetnog vina sa odgovarajućim muškarcem. Ne mogu. Na obuci sam. Izvini.